Znaš, ovo je prijateljski derbi, ako tako mogu da kažem. Dve ekipe koje imaju ambicije da se bore za vrh tabele. Ono što je najvažnije ovo, da pogledamo fair, korektno ponašanje, pozdravi posle utakmice, što znači da ćete pokušati da se razumete tokom prvenstva, pa ko bude bolji, taj neka ide dalje. Pa tako treba i biti uvek u svakoj utakmici, pa i novim pripremnim utakmicama. Mada sam i tokom prvog poluvremena i u poluvremenu sugerisao malo sudijama da pri svakom oštrijem falu prekinu igru, da jer prvi naredni je dosta žustri i da ne bi dolazilo upravo do nekih situacija i ne daj Bože da povreda. Mi smo današnju utakmicu odigrali, kao što ste vidjeli, sa svega 11 igrača i rezervnim golmanom na klupi koji nije ni ušao u igru, jer smo do kraja strepili da ovi igrači koji su se žalili na povrede, imamo par rovitih, nisu mogli da drže do kraja. Međutim, ispalo je ono najbolje, nemamo novih povređenih, kako kod nas, tako i u protivničkoj ekipi, što sam, vidite, kako zadovoljan. Prezadovoljan sam trčanjem naše ekipe, izdržali smo u dobrom ritmu svih 90 minuta sa tom postavom. Bilo je dosta tu dobrih stvari u polju, da, jako težak i težak teren, da, zahtevan da. Teren. U fazi priprema smo kada već treba da se i kristališe tim. Fale nam par ključnih igrača koji dosta znače za našu igru, pre svega Saša Vasov koji je u kreaciji i u ofazivnom aspektu nedostaje od tu, međutim ovi koji su igrali danas pružili su sve od sebe. Zadovoljan sam, dobra stvar je što smo videli neke nedostatke koje u naredne nedelje trebamo ispraviti i nadam se da ćemo u jednom korektnom sastavu nastupiti već na početku sezone.